Zdravo drugari, dobrodošli na FSKP za kanal. Šaj i Vlada vas čekaju da započnemo novu epizodicu. Evo, već se puca tamo, već se puca, već prosto čovek ne zna šta da radi, osim da ne uzvrati paljbu. Ove smo već rasturili, čoveče. E da, dugujem vam jedno objašnjenje, drugari, ali to ćemo sad posle ovog fajta, pošto nemam vremena sad, vrlo je zeznuta situacija, tako da ćete me izvinuti. Imao sam malih tehničkih problema na kraju prošle epizode, pa vam tu dugujem izvinjenje. Uvala, ovoj brzo plovi. Ovaj actually pokušava da mi pobegne, a neće moći. Možda će i uspeti, bog te, vidi ga što je brz. Haha, promašio si me sa nekim tu. Pa tu ima i neka galica. Ne, ne, pogodio sam onu galiju. Shit, fuck. Nije galija, nego ne znam kako se zove. A, pa nisu ovi strašni. Ček. Dobro ste nas uhvatili, Šaja i mene. Vidite u kakvoj smo frci. Boga mi, ovo će da bude interesting. Sunce ti, ali će ovo biti papreno. Ovi neće da padaju. Ništa, sad mi je cilj da što više ovih malih zeznem. Piči, hvataj ovog malog. Da bi eventualno mogao protiv ovih većih da se opravljam. Ovi mali su brzi, ove moram da sredim. Ništa. Ako je? Hoćeš da me udariš, a? I još to plovimo, pogled. A i ovaj macan je već gotov. Gotovo. A jao, kakav je ovde fight. Idemo. I to je veći brod. U nešto se i vreme malo kvari. Bord. Idemo. Akcija. Daleko sam. Come on. Približavajte to. Come on. Još sam daleko. Puni dok ne priđemo. Ajmo. Mali sam rekao, ajmo Arno. Ali nikako ove da sredim. Ovo je kapetan. I ovaj će me ubiti. Ne, ne mogu da pobegnem. Ne, ladno su me zeznuli. Dobro, mora i to da se desi. Šteta samo što sam propustio da maznem ovaj brod. Ma da, slab sam ja još. Sad već mogu da zamislim komentare. Kako ne možeš, kako ovo, kako ono. Navikao sam već na to. Ne obraćam pravo da vam kažem ni pažnju više na to. Svako ima svoj način i svoj stil igranja. Šta da radimo? Idemo mi da vidimo šta ima tamo na onoj tačci. Onoj kapetan me izdevetao kao malog majmuna i šamaro me. Ja sam totalno zaboravio da prebacim na one smoke. Da sam to imao, možda bi se nekako izvukao. Okej, idemo. Pretpostavljam da ovde treba da idemo. River Valley. Ajmo, Shay. Daj da osvetlamo obraz. I tebi i meni.
vidi, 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 ome stašce ovde. Posle turbulentnog početka, ja se nadam da ćemo ovde sad imati malo mira. Viš i ovde nešto ima. Actually, ovde ima dosta stvari. Možda bi ja ovo mogao da opelješim malo, a? Mi sad u stvari kao radimo za Francuze. Asasini rade za Francuze, odnosno pomažu Francuzima u borbi protiv Engleza. To su te godine fajtanja. Španci su tu već, ako se dobro sećam, onako i oslabili. Već više nisu bili ono što su nekad bili. Bar što se tiče sile i snage na moru, na okeanu. Vidi ovo. Ha, majke ti. Šta kaže, dobrodošli u Novu Francusku. Pretpostavljam da to znači. Ja se izvinjavam, ja nisam skontao. Pardon, oprostite, izvinite. A zašto su, ako su već ovo Francuzi, zašto? Ja, zašto su mi ovi protivnici? Nije to u redu. Čekaj da vidim gde je sad ovo, jel ovo ovde negde na vrhu jeste. Ha, gle ovo. Jeeeee! Volim ja sa šejom da padam. Haha, izgleda. E, šta bi mi mogli prvo ovde da uradimo? Da, odemo na sinhronizaciju, op. Ovde nešto ima. Možda bi mi sad mogli još upgradeovati naš brod. Vidjet ćemo. Ovde je krčma koja nam je zaključena, ali dobro, tu moramo da pobedimo. Unlock towns by beating up tugs. Da, to je isto kao i u Black Flagu. Each city, village and cap has one. Pa ajde da vidimo. Moram priznati da je ovde jako teško u frci videti ovaj, kad vas neko napada. Pogotovo kad vam se kamera iskrivi. Begaj bre. Mislim da je malo brža borba nego u Black Flagu. Nisam siguran. A što ne mogu? A! Moram da se... Ne vidimo ovde. A pun sam. Žao mi je, momče, možda drugi put. Moram da... Još malo otključam od main storija da bi mi ovaj bartender, odnosno krčmar, dao neke informacije. Da, ja sam još slaba verovatno i sa brodom i... Ha. Actually, ja sam teo ovde. Gde ste ga stavili, majku vam vašu? Gle ovo. Ovo je prosto neverovatno koliko je... Ja mislim da je u Black Flagu čak bilo preciznije ovo usmeravanje skoka i
Ovdje mi malo nešto... Nisam je baš majstor u Assassin's Creed-u, ali... Hej, posle Black Flag-a i Unity-a... Nešto je trulo u državi... Na ovoj francuskoj. Vidi ovdje šta ima. Actually... Ajmo da pogledamo ovdje. Šta se je navalio sa tim actually? Nešto može da se prevede kao u stvari. Pa ovdje u stvari treba i da idemo da bismo došli do... ja bar kontam tako. Ne. Ipak ne. Wow. Mislio sam da ćemo tamo doći do sinhronizacije, do viewpointa. Ali nećemo. Više ovdje nešto ima. A. E kako. Dobre, bar smo tamo gore, ja mislim sve pokupili. Ne moramo se više vraćati. Da li možemo ovdje da se popnemo? Može. Možda ovdje i treba da idemo do sinhronizacije. Ja bih rekao da da. Uuu, stani, stani, Vlado. U bok te, ala, promaši. Ček. Dobro, Vladimire, bravo. Okidoki, ajmo da vidimo mapu. Aj, vidi ti ovdje. Ima još jezercova. Ima i ovdje neki čest. E, pa čekajte da ja vidim, šta meni treba za upgrade? Health upgrade. O, pa idemo mi na jezercove. A da vidim samo... Pogrešno dugme. Da vidim samo koliko mi treba za... Lynx. Canadian Lynx pelt. Ok, odmah idemo da ulovimo 3 zeca. Da će nam trebati za health upgrade cats i health upgrade 2. Ovdje sam vidio da ima zercova. Kunić u stvari, to je kunić, nije zec. Idi bre, šta se desilo s ovim, ovi se spawnovao. Nadam se da ćemo brzo uspjeti da ulovimo 3 zeke peke. Nećemo moći ovdje da se popnemo. Beži zeka, ali mu ne vredi. Ušao sam u drvo, bok te. Stani, zeko. Tako je. E, vidi šta ima ovdje zercova. Čekaj da ih obeležim samo. Sad ću ja još ova dva. Gdje si, zeko? E, lov na zečeve je bio i više nego uspešan. Sad ćemo odmah da upgradeujemo health. Crafting, health upgrade, confirm. E, sad za dvojku će nam trebati... Jau, Arctic. Arctic, artički kunić mi treba, dva pelta. Neobičan kunić. Dobro. Sad bar imamo još jedan podeo, kako ništa drugo.
Šta sam ja sad teo da vidim ovde? Šta ima ovde još? Još ovde može i s ove strane da se dođe. Ajmo, idemo prvo ovo da pokupimo. Jer je tu ostalo samo. Čim ovo završimo, idemo odmah na misijicu, drugari. Ovde negde. E, koči. Koči. Ništa, ajde sad baš kad si odlučio. Mislim da ovde nije toliko hladna voda. Mislim da smo sišli malo u toplije krajeve. Rekao bih, nema snega. Svakako sam morao isilaziti dole, tako da nije problem. Tako je, 3 od 4 česta. Kad smo već tu da očistimo sve. Da nas posle ne bije maler. Čekajte da vidimo šta ovde još ima. Još jedan čest i to je to. Posle tu ima nekih aktivity, ali... Moram još da napredujem u priči da bi mogao da te aktivitije igram. To je to. Koliko imam para? Nemam baš puno para. Pogledaj. He, majke ti! Nema te kontrole. Vidi ovo. Aman čoveče, ti bi se baš kupo, a? Jeee, stigao je kapetan. Ništa, krećemo. Idemo mi do misice. Ne, floating cargo, odlično. Duvan za prodaju. Fino. That's enough for now. Let's have a song then. Ček, moram ovuda. Two bands. Evo, ovdje ima Harbor Master. Možemo mi još nešto malo kao da... pojačamo brod. Ajmo prvo sell. Sell cargo, tobacco. Pja, ni neću nešto zaraditi baš. Neću ovo. Buy... Opa, nemam ja para. Ajmo rounded. Da pojačamo damage. Dosta je. 4 upgrade available in captain's cabin. Ovo je negde gore. Ja se izvinjavam, morat ćemo malo da vam se pentramo po kući, nadam se da ne zamerate.
Evo nas, stigli smo. By invitation only. The Templars desire to understand the nature of these artifacts. Their spies have called upon many doctors and other learned people in New York. They have also approached many tribes with questions. Yeah, they've been showing that manuscript far and wide. No one can read the strange writing or understand the images. We do have a name, though. We learned that Lawrence Washington sent out the manuscript. Lawrence Washington. Businessman, Virginian politician, and high-ranking Templar. Oh, yes. I recently heard he was back from the West Indies. One of my men saw his Major Domo pick up a strange package. Then that package will be delivered to him promptly. Shay, figure out what it is and find Washington. And when you do, learn all you can. I'll prepare the Morrigan. Znači, morat ćemo da nađemo ovog Washingtona. Neverovatno je, kako skakuće, ko zeka je. Vidi, ovdje ima još... Aj, ja, pa... A vidi, nemam nigde... Ček. Nigde nemam ovaj... Viewpoint. Da uradim sinhronizaciju. Interesting. Ne. Ako, kad sam već tu, da ne padam dole 100 puta. Ma kovčeg. Muzikica, još jedan fragment. Ovo će baš biti prevelik skok. Iš čovječ, čao sam se. Što je ovo? A, ovo je... puder bure, odnosno barut. Ne mogu da se setim ponaški kako se kaže. Puder. Powder se kaže na engleskom, a na našem puder. Puder. Barut. God. Gde si i jao, gde si ti, majke ti. Gde si ti, 1000 se stvari moglo desiti. A, tu ima pećina stroga. Ja se izvinjavam, a sam... Boli ga glava sad. Skoči na čovjeka, Vladimire. Majku mu. E, sad treba skontati kako se popeti tamo. To je verovatno ovde. Sam da ja vidim, ovde ima i neka muzikica koja će krenuti da beži čim ja... Aha, jasno. Sad će krenuti s ove strane da je vijam. Jao, ne mogu da se popnem ovde. A, pa nije fazon. Ne. Au, kako su mu neprecizni skokovi. God. Šta je ono tamo? Vučina. Meni za nešto vuci trebaju. Mal tu još koji? Ano ga. Ne mogu sad da se setim zašto mi trebaju vuci, ali... Valjda će se i ona nota vratiti. Dok ja ovdje malo ne istražim. Viš ti,
ovde. Čini mi se nekako da su... tu je negde. Aj, kad si već tu i kad se javljaš. Ano ga, još jedan. Napuni, Vladimire. Čini mi se da su te mape na kopnu u Rogue-u već. Možda grešim. Ali meni se čini. Šta vi mislite, Džadžabajci? Ohoho. Pa ajde kad se javljaš. Headshot! Pa odlično. Mi smo se sad... nalovili. Mislim da se nota vratila, ali čekaj, to ću nešto da pogledam. Crafting. To sam već sredio. Zašto meni treba? Vidiš, Grey Wolf Pelt, Missing Ingredients, Health Upgrade 3. Killer Whale ćemo morati da... Deer Hide, Arctic... Air Rifle, vazdušna puška. Pa to ćemo morati da nabuđimo. Nemam ja više ništa ovde. Anyway, čekaj da vidim, da probam da uhvatim onu nesretnu notu. Pazi ovo. Pa nije fazon, imaš bolji start od mene. Pogledaj ovo. E, freaking hell, briga me za notu. Da, ovde definitivno ima više prostora na ma... vidi ga. Se brzo spawnuju ovi vučine, ove. Abstergo challenge complete. A ovo je sad negde... negde dole ili gore? Više tamo može da se prođe. Može ovde da se popne. Jau. Možda ovde negde može da se zaroni. Ne može. Evo odavde može da se skoči dole. Tamo negde od gore, da. Aha. Aha, očin. Ne možeš ti, Vlado, na to drvo. Okej, nešto ćemo onda morati odavde. Ne. A bok, da li su napravili neke... Evo ga. Mislim da je to.